Ljubitelji sporta, dobrodošli u 192. izdanje emisije Zrenjanski Fair Play. Sve priloge i naravno emisiju možete vidjeti na našem portalu www.zrfairplay.com. Kafe Ciki, Pupinova 5, Zrenjanin. Najbolja kafa u gradu na Begeju. Predivan sportski ambijent, sjajna usluga i kladionica MaxBet. Definitivno vaš najbolji izbor. Kafe Ciki. Fudbaleri Banata iz Zrenjanina u okviru 26. kola Srpske lige Grupa Vojvodina odigrali su svoj susret protiv Dunava i Starog Banovaca, nerešeno 0-0. Ekipa iz grada na Begeju nije uspela u svojoj nameri da pobedom i sa tri novo osvojena boda u duelu sa Dunavom poboljša svoje šanse u borbi za opstanak. Nerešenih 0-0 nije rezultat koji su priželjkivali puleni trenera Guteše, ali ih još uvek ostavlja u trci za srpsko-ligaški život. Bio je to meč u kojem nije bilo mnogo izglednih prilika, uglavnom se pretilo sa distance. Takav je bio i pokušaj gostujućeg Veznjaka Ivića u 7. minutu. Međutim, nije bilo problema za golmana Đurića. Dobar napad igrači domaćeg tima izveli su u 18. minuti. Josimović je proigrao vezistu Tankovića koji se snašao šutirao iz okreta, ali nije imao sreće da zatrese mrežu Dunava. Lopta je za malo prošla pored sative gola gostiju. Kada su pretili, gosti su to činili i iz prekida, no pokušaj napadača Ašćerića lako je zaustavio čuvar mreže Banata Đurić. Poslednju dobru priliku u prvom delu susreta propuštaju domaći igrači, to preko Krstinića, koji se dobro izborio za loptu i poziciju za udarac, ali je to bilo preblago za sigurno golmana Jovšića, pa se na odmor otišlo sa nepopularnih 0-0. Nastavak susreta bio je mnogo zanimljiviji sa više prilika. Crveno-crni su izveli dobar napad u 54. minutu kada je napadač Ikanović dugo vukao loptu. Šutirao se ivica kaznenog prostora, a dobro je reagovao golman Jovšić i spasao svoj tim. Samo minut kasnije novi atak igrača trenera Guteše. Odličan centaršut Riga sa leve strane nije uspeo da iskoristi i u gol pretvori kapitan Bogić koji je slabo zahvatio loptu. Ipak najbolju priliku da postignu pogodak imali su gosti, kada je Višnjić žestoko raspalio po lopti sa preko 25 metara, a ona se od stative odbila u polje. Mnogo sreće su u tom 65. minutu imali Zrenjaninci. Poslednjih desetak minuta Banat je konstantno napadao, a gosti iz Banovaca su se organizovano branili. U 80. minutu veliku priliku propušta domaćin. Lucidno proigravanje rezerviste Bojanovskog nije u gol uspio da pretvori Šarenac, koji je sve dobro izveo, osim udarca, koji je bio najlošiji izbor u toj akciji. Poslednju priliku za promenu rezultata videli smo u 82. minutu. Sa distance precizno šutirao agilni Rigo, a golman Jovšić je potvrdio i pitet igrača susreta i poslao loptu u korner. Pa je ostalo konačnih, Banat 0, Dunav 0. Grad na Begeju bogat je za još jedan sportski kolektiv. Ovoga puta u pitanju je košarkaški klub Bagreš. Košarkaški klub Bagreš nastao je 22. februara 2014. godine na otvorenim terenima najvećeg zrenjaninskog naselja Bagreš. Osnivači kluba su Adam Markuš, Bogdan Mrković i Bojan Mihajlov. Osnovna ideja ovih mladih ljudi je bila da kroz popularizaciju ovog sporta deci i omladini ponudi kvalitetan sportski sadržaj. Trenutno klub se takmiči u popularnoj letnjoj ligi sa ambicijama da se plasira u drugu srpsku košarkašku ligu. Došao sam prevashodno zato što je dobra i zdrava priča. Momci nisu samo iz Bagreša, odmah da vam kažem i to, znači iz celog grada su, nije to samo ograničeno na teritoriju Bagreša. Zovemo se Bagreš zato što igramo na Bagrešu, treniramo na Bagrešu. Mnogo nam se dece javlja, ja se nadam da ćemo mi uskoro oformiti i mlađe kategorije u Bagrešu. Treniram u osnovnoj školi Petar Petrović Njegoš i tu posebno zahvalnost dugujemo direktoru gospodinu Brnjušu. Što se same ekipe tiče, doveo sam zaista par odličnih igrača na čelu sa Stevanovim, sa Petrovim, Jovanićem, Miloševićem. Pokupili smo sve one igrače za koje sam smatrao da mogu da doprinesu kako sada, tako i budućnosti ovog kluba. Sama ekipa je odigrala pripremne utakmice. U pripremnom periodu smo dobili sve ekipe. Prosek je bio nekih 20 do 30 razlike. Ekipa Bagreša je spoj mladosti i iskustva. Okosnicu tima čine oni stariji Stevanov, Petrov, Jovanić i Milošev. A tu su igrači koji su igrali u mlađim kategorijama Proletera i Zrenjaninca, a koji iz određenih razloga nisu prošli dalje, a imaju želju da potvrde svoj kvalitet. Želimo da uđemo u ligu više, trudimo se da obezbedimo što više finansija i da možemo da funkcionišemo na zdrav način, na zdravim nogama, znači da budemo redak primer, jer uglavnom u ovom gradu, pa i u Srbiji, su klubovi u sportu
grcaju u dugovima i imaju problema s financijama. Nadamo se da mi nećemo upasti u te probleme. Ništa, želeo bih samo da se zahvalim još ljudima koji su bili od početka ovde, znači to je Goran Milanov iz mesne zajednice Veljko Vlahović, član mesne zajednice Veljko Vlahović, i Oliveru Mitroviću, on je takođe iz mesne zajednice Veljko Vlahović. Naravno, posebno se zahvaljujem kompletnoj mesnoj zajednici Veljko Vlahović i Sonja Marinković, i želim da se zahvalim direktoru firme Mehler koji nam je obezbedio dresove Zoranu Popoviću. Da njih nije bilo, mi ne bi ni mogli da se takmičimo danas, jer su nam pomogli neke finansije, su nam dali i dresove i stvarno smo im zahvalni na tome. Ambicije kluba su već da u ovoj prvoj takmičarskoj sezoni izbore plasman u drugu srpsku ligu, što svakako mogu uz ovaj igrački potencijal koji košarkaški klub Bagreš posjeduje. Kapiten tima je mladi, ali talentovani Bogdan Mrković, koji ima tu čast da predvodi svoje saigrače u pohodu na prvo mesto. Ja ne znam da li u gradu ima boljih ljudi od trenutno ovih što su u ekipi, da bi mogli da se uklope, jer mi nismo, što je Kurbali rekao, to je ekipa od dobrih igrača, ali takođe ekipa od jako dobrih ljudi. Hemija ekipe je neverovatna, svi se družimo, to su videli na utakmici, dešavalo se da smo grešili, da je neko pao u igri, ali tu su bili ostalih 10 igrača koji su tog igrača podigli, takođe i mene. Stvarno ne znam, velika mi je čast, ja ne mogu to da vam opišem, da ja budem pored Aleksandra Stevanova, koji čovek igra košarku već 40 godina, da ja dobijem da budem kapitan. Pored Uroša Petrova, dečka koja igra u inostranstvu, pored Darka Miloševića koja igra u inostranstvu, to su trojice igrača koji imaju bolje košarkaško ime od mene, a ja sam dobio čast da budem kapitan ove ekipe. Želim da se zahvalim svim momcima koji su pristali da budu u ovom klubu, iako su možda čak mogli da igraju negde drugde. Prihvatili su ovaj poziv, shvatili su ovu ideju kao veoma lepu ideju, došli su i pokazali smo, ja mislim, svima da smo veoma ozbiljna ekipa i da smo prvenstveno od svega jako dobri drugari i da želimo malo da promenimo sredinu u kojoj živimo. U toku narednih nedelja biće organizovano deljenje članskih karata za sve stanovnike naselja Bagreš. Zatim podela pozivnica za svaku utakmicu i to će biti samo deo akcija koji će članovi kluba organizovati pred svaku utakmicu. A već prvi ispit je položen odigravanjem humanitarnog meča sa ekipom za drugara iz Lazareva. Stonoteniseri Banata iz Zrenjanina osvojili su titulu državnog prvaka. Tim povodom održana je preskonferencija. Titula nije menjala vlasnika i tako je već 4 godine za redom kada je u pitanju srpski stoni tenis. Banat iz Zrenjanina i ove godine je pokazao da je neprikosnoveni vladar celuloidne loptice u Srbiji, a ekipa u sastavu Uroš Gordić, Ilija Majstorović, Valentin Nađe Nemedi i Boris Mihajlović, predvođena trenerima Borisom Vukilićem i Vladimirom Marićem u velikom finalu, pobedama 4-0 u Zrenjaninu i 4-3 u Požarevcu, potvrdila ono što se odavno zna, da boljih od njih u našoj zemlji trenutno nema. U Požarevcu jako težak meč. Jako težak meč i psihički i fizički, nemam komentara stvarno. A bili smo stalno smo bili u minusu. Vraćali smo se ne znam nije koliko puta, 2-3 puta, na kraju smo pobedili i to se pamti. Rekao sam već par puta novinarima, naputio sam Beograd, zimus. Došao sam ovde momcima da pomognem i jedini cilj mi je bio titula. Uzeli smo je, ja sam najsrećniji čovjek u svetu, trenutno. Hteo bih da pohvalim klub, Banat kao Banat, majstora kao direktora, on stvarno sve je na najvišem nivou. Ove godine stonoteniski klub Banat je bio jedan od najmlađih timova, ali to kvalitetnim igračima iz grada na Begiju nije bio hendikep, već naprotiv, veliki motiv za novo dokazivanje. Izuzetno težak meč, taj prvi, možda rezultatski 4-0, ali sigurno da svaki meč je bio egal na 3-2, 3-1, 3-2. Što se tiče tog drugog meča, ja sam već rekao da odavno, koliko god igram stoni tenis, nisam ovako neizvestan meč igrao, i neizvestan i igrački dosta kvalitetan. Gubili smo stalno, uspeli smo se vraćamo na 3-1, nekako smo svi priželjkivali da dođemo tog dubla, da smo znali da smo kvalitetni dubl, ali opet i tu smo gubili 2-0, uspeli da se dignemo i pokazali karakter i da smo kada treba, da smo, kada je najteže, da smo najbolji.
Još jednom bi se zahvalio svima, stvarno sigurno atmosfera u Požarevcu bila fantastična i nadam se da će se i sledećih godina ponoviti i da ćemo uzimati titule i dalje. Impresivan skor Zrenjaninaca, 18 pobjeda u ligaškom delu i dve u polufinalu sa Crvenom zvezdom, kao i dve u finalu sa Požarevcem, je učinak koji će retko koji tim u skorije vreme moći da ugrozi. Ovo je bila sjajna sezona za nas, istorijska je i po četvrtoj uzastopnoj tituli što niko nikada nije uradio, što dovoljno govori o našem uspehu i o našem kvalitetu. Pored toga uspeli smo da sezonu završimo bez poraza, što takođe niko nikad nije uradio, 22 meča, 22 pobede. Mislim da posle te konstatacije nema više o čemu da se priča, to je dokaz da ova sezona bila perfektna, bolje od ovog ne može niko. Ja se nadam da ćemo sledeće godine u pohodu na tu petu titulu uspeti nešto slično da uradimo. Mi ćemo se truditi naravno da to ponovimo koje ove godine. Pre bih prepustio sada i mojim saigračima da oni nešto kažu, ali siguran sam da ćemo se i sledeće godine ovde naći i da će povod biti peta titula. Pored svih nabrojenih uspeha u ovoj sezoni, ekipa iz grada na Begeju može se pohvaliti da u svojim redovima ima i najuspešnijih igrača po procentu ostvarenih pobjeda, a debitant Nađ Nemedi je doživio samo dva poraza u toku čitavog šampionata. Ja sam rekao prošli put, ako pobedimo prvi meč da će nam biti mnogo lakše, nisam sam pogrešio, prvi meč smo dobili 4-0, mislio sam da će biti lakše, ali eto, ispostavljaju se da drugi meč je bio najteži, celo vreme smo gubili 0-2 i 1-3, međutim smo nekako se izvukli, uspeli smo, ostali smo mirni i eto, došli smo do dubla koji smo znali da smo jači, ali i to treba izdržati i to i dobiti. I tamo smo celo vreme gubili, a na kraju smo nekako preokrenuli i sve se završilo dobro. Naravno da za ovu četvrtu u nizu osvojenu titulu velike zasluge pripadaju i predsedniku stonoteniskog kluba Banat Dmitru Majstoroviću, koji uložio značajna sredstva da bi pomogao stonoteniski sport, a od Zrenjanina i Banata napravio neosvojivu tvrđavu, a smeša im se i peta titula u nizu. Moje lično mišljenje je da smo mi, što se tiče organizacije, što se tiče igrača, što se svega tiče, mnogo kvalitetniji klub od Požareca i po meni pobeda nije dolazila ni jednog momenta u pitanju. Jeste da smo mi loše otvorili meč, mi smo imali nekih malih problema pred polazak, kiša nas je pratila malo i ta atmosfera i sve je bilo malo, bilo je neko sivilo. Tako da smo mi imali nekih tehničkih problema, ali po meni pobeda nijednog momenta nije dolazila u pitanje. Samo je bilo pitanje vremena kad ćemo to realizovati. Time bi se zahvalio i treneru Mariću, koji je stvarno došao iz Beograda, došao da vodi te momke i nastavio je put koji je trasirao Boris Vukelić. Kao što znate, Vukelić je otišao da bude trener reprezentacije Katar. Momci su svoje po meni odradili, oni su znači bili ekipa i na terenu i van terena, kao što je i klub. Znači, jedini cilj kluba je titula, drugo se ništa u Banatu ne priznaje. Znači, sve što klub je, rukovodstvo kluba, sve ispunilo svoje obaveze, tako da su i oni to odradili. Tako da, još jednom ponavljam, titula uopšte nije dolazila u pitanje, ni jednog momenta pobeda. Mada je to tako izgledalo, ali mislim da oni nemaju oni šanse protiv nas. Jer mi smo tako, toliko organizovani da jednostavno, samo je vreme nam je falilo i na kraju kad su oni, po meni, videli da postoji šansa da pobede, tek su onda shvatili da ne mogu da pobede. I znači, naš put nije niko mogao da nas pomeri sa tog puta ka tituli. Stonoteniski klub Banat je jedan od sportskih kolektiva sa kojim su Zrenjaninci naročito ponosni. Odlični rezultati kluba nisu slučajnost. Recept uspeha mogli bi da prepišu i ostale ekipe iz grada na Begeju, ukoliko žele da budu u samom vrhu srpskog sporta. Dragi ljubitelji sporta, ovo je bilo sve što smo pripremili za 192. izdanje emisije Zrenjanski Fair Play. Sve priloge, naravno i emisiju, možete vidjeti na našem portalu www.zrfairplay.com.